Ćao ljudi, hvala što ste došli ovdje da me slušate u ovo hladno veče jedno, umjesto da blejete kući, ali to pokazuje potencijal da možete da dođete na Game Jam. Ko sam ja za ove ljude koji me ne znaju? Ja sam Sava, game developer pre svega, ali i gamer, i eto već 7 godina radim u Nordeusu, od kojih 5 godina kao Unity developer, gdje radio sam ove igre koje je Nordeus objavio, Top Eleven, Spell Souls, Heroic, ali dosta nekih prototipa unutar samog Nordeusa i nekih igara koje nisu objavljene na globalnom nivou i svašta nešto. U svakom slučaju ja sam se nekako specijalizovao tokom tih svih godina na gameplay, programiranje i UI, uopšte interakciju igrača sa igrom, te to je neki moj posao i pasija i svašta nešto. Ja znam, što sam ja došao ovdje, što ste vi došli da me slušate, ja se nadam da će vam biti korisno, jeste, ja hoću da pričam o game jamovima i generalno moje iskustva, moje neke greške koje sam pravio i ono što sam uvideo da pomaže ljudima, a specifično baš na konto global game jama, kao što je Ranko rekao, koji će biti sad ovaj vikend, gdje bi vi mogli da svašta iskoristite da možda napravite neku cool igru. U svakom slučaju, ja game jamove uglavnom koristim za neku kao motivaciju i za onako izliv kreativnosti. Ono što se meni tu sviđa, a očigledno mi se puno sviđa, jeste to što to traje samo 2 dana ili 3 ili 1 dan. U veoma mali period i onda nemate neki mnogo veliku strah od toga, jao, mora bude najbolja igra ikada, jao, mora da zaradi ne znam kakve pare, jao, mora ovo, mora. Nego samo se opustite i radite. Radite nešto što vam je zanimljivo. I od toga ja stalno vučem neku tu kao boost motivacije da posle 8 sati rada na poslu ja odem kući i nastavim da programiram neke, da li game jam, da li neke svoje mini projekte. U svakom slučaju, ono što o čemu ću ja najviše pričati je taj global game jam, kao što smo rekli 31. januar, 2. februar, prijavite se. Ili dovedite isto nekoga, dosta ljudi se plaši da je to kao neko takmičenje, to je neki tamo ludi programeri. U svakom slučaju baš je dobra izjebancija, dolaze ljudi koji uopšte nisu u igrama, svako možda napravi nešto, zato što je dosta više poenta na druženju i na nekom kreativnom kreiranju, kako bih rekao. U svakom slučaju, ono što ja ljudima, evo sada krenem baš na neke moje savjete, pre samog game jama, najbitnija stvar je da se sastanete sa timom. Znači, ako imate tim. Ako nemate tim, Ranko će vas sve raspodeliti ili u svakom slučaju tamo na licu mesta već možete upoznati neke ljude, budete samo glasni i kažete ja sam programer, ja sam ovaj, ja kompozitor, ja mogu ovo, mogu ono. I za čas mogu da se oforme tim. Ono što je bitno pre samog game jama da vi pričate sa timom, da pričate o tome ko šta voli, šta je preferencija svakog člana, koja su ograničenja i da jednostavno budete na istom, da imate isti kontekst. I ljudi dolaze na game jam sa različitim očekivanjima, neki hoće ovo, neki ono. U svakom slučaju je mnogo bolje izbjeći greške da posle dan da rada vi skapirate da vi uopšte ne radite na istoj stvari, nemate istu viziju. Tako je da ja tu najviše volim da to definišem kao da se koncentrišete na svoje lične, ali i timske prednosti. Naprimjer, šta neko dobro radi? Možda imamo nekog lika koji super crta pixel artu, do jaja. Možda radimo pixel art igru. Možda imamo puno programera, super, možda pravimo neki multiplayer, možda radimo nešto. Znači, u svakom slučaju pogledamo šta su naše prednosti, šta je cool i fokusiramo se da iskoristimo te prednosti. U svakom slučaju treba raditi u čemu si iole dobar i ložiš se, da kažem, u neku ruku. Šta su preferencije, to je baš to loženje. Šta se ja ložim da pravim? I to moram da podelim sa timom. Znači, da se ja ložim da pravim neku 2D igru, hoću da pršti bullet hell neki, možda kao mogli bi neku co-op igru, kao da možda igram četvoro, tako nešto. U svakom slučaju, svako dođe na game jam i generalno se loži na neku vrstu igara i to je dosta cool da se sa timom podelite i da izrazite želje šta bi ko možda, u kom smeru bi tekao razvoj te igre. Ono što isto volim da pokrenem pre samog početka game jama sa svojim timom, jesu ograničenje. Znači, ljudi jednostavno nemaju uvek isto, na primjer, dosta često je vremenski limit. Znači, neko
kaže, ok, ja hoću budem na game jamu, ali ne mogu da budem u nedelju uveče, ono, nema pojma, idem na, na neki rođendan. Ok, brate, nećemo te računamo za nedelju uveče, ali ćemo već to unapred da znamo i da se lepo organizujemo, da, da nema, ono, sad nekih kao tu blokiranja i svačega. Onda neko ima ograničenje kao ono, mrzim mobilne igre, kao neću da radim mobilnu igru, ono, hoću full HD rezoluciju i haosu. Ok, to je isto bitno da se kaže pre samog ono game jama, da bi vi našli neki kompromis. Ok, ajde da radimo ovako, ajde da radimo ono, ajde da radimo i mobilni, da može da radi i na mobilno, može da radi na tabletu, može svuda. U svakom slučaju, to je dosta bitno. Mislim, ja sam ono jedan pisao, zapišite, nije da zapišete, više je da diskutujete sa, sa svojim timom. I uvideo sam to dosta pomaže. Svaki put kad je tim diskutovao pre game jama o tome šta želi, šta neće, šta može, uvek je bilo mnogo bolje nego ono, samo krenemo nešto, lupamo na početku. Tako da, to bi bio neki taj prvi savjet. Ali sad krećemo na ono generalno, kao kako ne umreti dok, pošto Global Game Jam traje 48 sati. Ljudi se često uplaše zbog toga, kao jo, 48 sati, brate, ko će to ono. U svakom slučaju, to nije nešto što vi uzmete i kao radite bez prestanka i ne spavate. To je dosta ludo i to retko ko pokušava. Da je neki kraći Game Jam, imalo bi možda smisla, 24 sata to onako kao može da se izdrži, ali 48 sati generalno svako ima svoj neki ritam kako organizuje. Ja ću sad pokazati neki svoj, kako ja volim da organizujem to vreme, to naravno nije neko savršeno rešenje, svako ima svoje i ono voli da organizuje kako njemu odgovara ili kako on ima neke obaveze, ali ono što ja nekako preferiram jeste da u petak, znači kad se objavi tema u 6, i celo to veče mi u stvari ne radimo na igri, ništa ne programiramo, ništa ono tu ne kucamo kod, ne modeliramo modele, ne krenemo odmah muziku da komponujemo, već krenemo da to prvo se upoznajemo i generišemo ideju za igru. Znači pričamo šta bi mi mogli da pravimo tokom tog game jama, s obzirom da mi imamo dovoljno vremena, 48 sati posle toga, da napravimo stvarno nešto. I mnogo je bolje na početku se dogovoriti, lepo razraditi šta ćete stvarno praviti i otići da spavate. I lepo se naspavati u petak večer. Neki ljudi ostanu pa tu krenu da rade, cool. Meni to na primjer ne odgovara, neko 5 dana radim na poslu i ono već sam dekoncentrisan i ono, fali mi ta jedna noć sna. Tako da preporučujem ljudima se naspavaju tu petak, a onda kad dođe subota ujutru da ono krenu da kidaju. Kad dođe subota, to je samo work, work, work. Od jutra do mraka isto, kome god odgovara, neko izađe na pola dana, neko ostane ceo dan, celu noć, ono, haos. U svakom slučaju, tu je najbitnija stvar, to što je pravljenje igre u tu subotu. Ono što ja volim, kasnije ću objasniti kako i ovo radimo, kako podelimo posao na manje cjeline i onda testiramo, radimo svašta nešto, ali u svakom slučaju, s obzirom da ovo nije kompetitivni game jam, znači nema nagrada osim neke ono slave ili šta god, nema nikakvog takmičenja, ljudi su generalno otvoreni da pokazuju svoju igru drugima, da traže feedback, da govore feedback, tako da je isto i preporučujem svima da ono u nekom trenutku malo ono, ok, samo ustani od kompa, ono, prošetaj se okolo, probaj druge igre, to dosta znači da malo i povratite tu energiju konstantnog rada. Subota isto dođe uveče, ja odem da spavam. Znači, meni isto to odgovara i tako i planiram, znači da, ja to odmah kažem ljudima u petak da ću ja najvjerojatnije tako raditi i onda nema niko da se iznenadi, joj ko pa deći sad, pa brate već smo se govorili u petak da ću ja otići, nađemo neki najbolji dogovor. Nedelja, taj treći dan da kažem, je uglavnom poliš i završavanje, to ću isto objasniti na kraju šta tačno ono kao detalje po tim podrazumevam. Ali u svakom slučaju tu on, pošto je tako nekako community, tu već upoznali ste ljude, ono, videli ste njihove igre, u svakom slučaju možete, ako imate vremena, da pomognete nekome. I to se često dešava i ja isto to ono podržavam, da ono, bukvalno prođeš okolo i probaš sve igre. I na kraju, u nedelju veče, to nikad nije tačno, uvek
čekamo nekoga, u svakom slučaju je ta prezentacija svih igara i to ono najbolja stvar, ono svi su mrtvi, ono ne znaju šta će, svi misle da su im igre sranje, da se izblamiraju nešto, u stvari ono svima su igre kao cool, možeš da igraš nešto, vidiš, ono napravio se nešto 48 sati, mislim, to je achievement neverovatan. Sad ovo što sam već pričao, znači svako ima svoj ritam, ja sam sad pokazao kako ja volim da organizujem to vreme tokom Global Game Jam-a, za neke drugi game jam-ove ja drugačije organizujem vreme, ali opet kako kome se sviđa on organizuje, nema nekog savršenog rješenja. Ali da spavate, da ne spavate 48 sati, to je ono malo verovatno, znači to baš treba da stane nekim ono pojačivačima. Onda, ok, petak je, došla je tema, odgledali smo ovaj intro video za Game Jam. Ono što ja volim jeste to, što sam već pričao, znači da tim sedne i razmisli o igri. Znači ne sad kao mi se odvojimo, svako ode u neku sobu i vrati se sa najboljom idejom ikada, nego da timski pokušavate da generišete što više ideja. Sad isto objasnit ću neki svoj kao proces kako ja to, kako sam uvidio da meni prija da, i ono, da nalazimo ideje. Znači ono ponavljam, ne bi trebalo, neko voli, ali ne vidim poentu da odmah krenete nešto programirate, da čukate, da se ono ukupate u jednu rupu kad već možda ima nekih lakih pobjeda i nekih dobrih stvari. Ono što je tu bitno kod generisanja ideje jeste, kako ja volim da kažem, ja krenem prvo to da ajde recimo da imamo ove limite, ovo je već bio na jednom Global Game Jamu tema talasi. I ja sam bio u timu gdje nismo imali 3D lika, mi smo odmah znali, ok, mora bude 2D igra, brate, nemamo nikog da modelira, da ubacuje neke animacije, mi možemo nešto da skinemo s neta, ali pitaj Boga na šta će to liči, odmah smo se dogovorili, ma 2D igra, šta god, nismo čak ni znali temu, pre samom Game Jam. Onda ispalio nas i taj što je trebao da nam crta, bili smo samo ortak i ja, programeri. Ok, brate, prosta grafika, nemamo, mi sad tu da se zajebamo, sad ćemo mi da crtamo nešto. Znamo da će biti neki pixel, ono, Google asset swap i to nam je jasno. Već smo znali šta su naši timski limiti. Kako mi smo u tom trenutku krenuli i kako ja preporučujem ljudima da krenu, je da počnu da generišu asocijacije za samu temu. Naprimjer, tema u tom trenutku bila talasi i mi smo onda krenuli kao šta su talasi, kao šta nas asocira na talas. I prvo što nam bilo kao surfovanje. Kao ok, brate, surfovanje. Onda krenemo na neku asocijaciju da napravimo situaciju kao šta je cool, šta je smešno kod surfovanja. Uvijek ako možeš koncentrirati, ljudima je pozorio prirodno da se koncentrišu na nešto što je komično smešno. Pa onda je bilo kao ok, pazi, surfuješ na talasima, ok, klasika, ono ideš po nekim talasima, izbjegavaš ajkule, sad mi je već, ono već zamišljaš u glavi kako ajkula iskače, onako 2D ajkula, ono pokuša te uhvati, pobegne, kao ovaj lik se, haha, nešto smeje se. Odmah kreneš da nešto razmišljaš kako će igrač moći da interaguje u toj situaciji. Ono, ok, ja već zamišljam, ok, mogu da vozim tog lika na ovom, na dasci, izbjegavam, kao neko ono, pomerenje po 2D ekranu. Znamo da neće biti 3D, znači ono neograničeno, sad iz prvog lica sam ja na toj daci, to znamo da nećemo raditi. Pa onda krenemo na drugu neku. Ok, možda se trkaš sa drugim surferima, ok, trka, šutiramo ove druge surfere, oni padaju sa daske, ono, pršti, ono, ima taj neki moment kao takmičenja i to. I u svakom slučaju, ono što je bitno tu je da mi pri generisanju ovakvih ideja nije sad kao ja negdje sedim i ja bacam ideje, nego smo mi svi tu i jedni drugima bacamo, ono, nadograđujemo ideje. Što je možda i ono najbolja stvar, jer ti nešto pomisliš, onda neko drugi tu kao, a zamisli sad da možeš i ovo, kao zamisli da ima više talasa, pa ti hvataš te talase, pa ono, bude neka cool voda, ok, ovdje smo malo htjeli, kao možda voda bude 3D, pa se ti pomeraš, ono, nešto se ložimo. U svakom slučaju, bilo je, znači, za neku direktnu temu mi nalazimo asocijaciju, šta nas asocira na to. I tako krenemo da bacimo neke ideje, to sve skiciramo tu, možda neko je malo više vizualno skicira levo desno, u svakom slučaju nekom trenutku istrošite se kao ok, šta god, ajde vidjet ćemo šta još može, ok, šta su još talasi, onda krenete na neku drugu asocijaciju, šta nama bilo kao talasi, po nekom palo kao Google, ono talas na Google, ono kao meksički talas, ujevate ono navijači, dižu ruke onako sinhronizovano i kao zamisli takvu igru, ono brate, ti si u publici samo kao treba dižeš ruke u meksičkom talasu. I onda odmah smo krenuli se ložimo kao da do jaja, zamisli još pa da si ono, kao kod tebi su ovi huligani neki, pa kao ti moraš da se praviš da si huligan nešto ono, okolo,
moraš da sinhronizuješ ruke, ili generalno kao ti si neki vođa navijača, pa kao ti govoriš kad će ti talasi da se pokreću. U svakom slučaju ljudi krenu da bacaju ono, samo kažeš meksički talas, šta ti to asocira, ljudi odmah krenu da, da pričaju ono, šta je to, nemam pojma. Svako ima neku drugu asocijaciju, u svakom slučaju sve ideje su validne, to je isto bitno, znači nemaš sad neko kao nešto kaže, e, mogli bi ovako, ono kao ne, to je najgluplja ideja ikada. Ok, možda bi mogli to, možda ne, ali bitno je da, da ovdje je samo bitno kako se generiše ideja. Kasnije će da se samo generiše šta je plan u igri. Tako smo mi generisali tu svašta nešto, ono, imali smo neke kao, ok, radio talasi, šalješ neke signale u svemir, pričaš s vanzemaljcima, ili ono, gradiš kao radio talas tajkun, ono, kupuješ pesme, puštaš na radio, pa onda to gradiš ove radio stanice, tako nešto smo lupetali. U svakom slučaju ložili smo se. To je najbolji deo tu u petak, što ono, ložite se to, generisite ideje, ono, bukvalno ne znate šta da pravite, ono, možete sve ove igre da napravite, ali ono, kao kako da izaberete. Ono što ja više volim je, ako se tim naloži, znači ceo tim bude ono kao, to je najjača ideja ikada do jaja, onda krenete i radite. Tako da ovo sad je samo neki prikaz, ok, kao što sam sad pričao, znači asocijacije za jednu reč, razmišljaš o situacijama, šta tu možda bude smešno i zamišljaš šta može igrač da radi. Pošto ja uglavnom, pošto sam gameplay programer, ja volim odmah da razmišljam kako, šta igrač možda radi tu, ono, ok, igra gde sad nešto se dešava, neka simulacija, lopte, neke se kotrljaju, ono, ali šta igrač možda radi? Ovo, to uglavnom ja radim. Neko drugi razmišlja vizualno. U svakom slučaju krene se sa tim asocijacijama i generišite teme stalno. Ono što, što sam primetio generalno svi koji su dugo na game jamovima je što ljudi često u tom ono, otvoreno modu gde sve hoće da naprave, krenu mnogo da komplikuju, ono, hoće da naprave, ne znam ni ja, milijardu nekih fičara, odmah krenu, ok, a šta sad ako može ovo, da simuliramo temperaturu vode tamo dok ovo surfuješ, pa pokretanje riba, ono, hiljadu nekih sistema, između to, ja preporučujem da se ne radi tu u petak, znači da nije poenta igre sa ti neki sistemi ispod, nego više kakva je neka interakcija. Tako da ja to volim da je ono kao, ok, drži količinu posle pod kontrolom. I ono što volim je, pošto isto to, gameplay programer, koncentrišem se na mehaniku, šta igrač može da radi u igri, je da se koncentrišem na jednu mehaniku. Znači, ono, nemam pojma, praviš igru sa vitezovima, ako vitez ima mač, to je to, on može da udara mačem i to je to. Ako ima štit, on može da se štiti od strela, ali ne sad kao, e, brate, može da udara i da se štiti, da jaše konja i ono, hiljadu nekih milijardu stvari, nego jednu stvar da napravimo, da je ono tu kao, da kažem, ne dizajniramo, ali tako nekako da je složimo i onda kasnije ćemo mi dodavati te stvari tokom rada na igri. Jel možda posle skapiramo da uopšte nema konja ili to skupo, nema jahanja konja, šta smo i kod djavo dizajnirali kad nemamo to. U svakom slučaju, ono što je bitno je da je to timski rad, kao što sam rekao, sve ideje su validne i svi trebaju da dodaju te dodatke, tako da se timski dođe do vizije. Kad timski dođete do vizije igre, onda su svi naloženi na igru i svi hoće da ostanu tih 48 sati. Često se dešava da neki ljudi, ono, kad nisu naloženi, kao mi radimo nešto i neko, ono, sam u sred game jam, ja kao, brate, smaram ovo, idem, kao. Da bi to neko izbjegavali, mnogo je veća šansa kad su ljudi naloženi, kad ono, hoće to da radi. Zato i treba pričati o tim limitima ranije i to da, ono, da nekako da dođete to doga zajedno. Mislim, nije sad kao neko smislio i sad mi samo programiramo. U svakom slučaju se dodaju stvari. E, kad su svi ono hajpovani oko ideje, ili jednostavno istrošili ste svo vreme, nemam pojma, celo večer tu blejite, pijete, družite se sa ostalima, ok, izaberete neku ideju za koju ono, najpribližnije su svi naloženi i onda to radite. Nema nekog sad, ono, u svakom slučaju neće nikad biti, sad sam smislio najbolju ideju ikada, znači ovo je hit igra i to, ono, to je haos, najbolje igre ikada, to neće da se desi, znači to, ono, bit će sasvim cool neke igrive igre i ono, uvijek će biti neki tamo, ono, Azijat koji će napraviti bolju igru i ono, svi će više da to lajkuju, ali ono, nije poenta ovdje sad, da kažem, nije takmičarski game jam, više neka zebancija i druženje. Ono što ja volim isto, sad, ono, nije vezano na global game jam, znači pored svih ostalih game jamova koji nisu fizički, nego su ono online, neko manji je taj procenat, kao ja ne vidim te ljude s kojima radim kao i na drugačiji vibe. Iako ti vidiš te igre kasnije, pošto svi to okače tamo na sajt, nekog game jama, bilo kog drugog, Ludum Dare, na primjer, ovo, za global game jam je to što postoji zajednica, ti vidiš fizički te ljude u prostoru u kojem se radi.
I onda kad vi to smislite, samo just do it, krenete da radite. Neko odmah krene da radi, a da ovo smo mi radili, to smo ipak radili, to je meksički talas i pogrešio si tribinu i drugi navijači će te ubiju ovo, ako pogreši. I bilo je za 8 igrača i tako, ložili smo se nešto. Mislim, pošto smo bili samo programeri, nije vidite, grafika je prelepa. Ovo. E, onda smo isto, na primjer, neki put, ovo je sad primjer više, kad tema, na primjer, nije tako apstraktna kao ovaj, ovamo talas, nego više bude nekako kao žanrovska, ono, kao, to je bila jedna tema na internom Nordeus Game Jamu, fighting game with collateral damage. Ja sam to prevo tabačina, ne znam kako fighting game da prevo. Ovo, i tu smo bili, na primjer, to sam samo ja bio programer, ali smo imali dva ilustratora, likova koji crtaju. I ono smo znali, to brate mora bude prosta igra, ono, samo ja i ja, programer, ono, ne mogu da stignem, ja sad ubacim tu, ne znam, ni ja, 25 boraca i ne znam čega još, ali multiplayer neki, ono, preko nete i šta god, ali smo znali, okej, imamo dva lika koji crtaju, znači to ćemo da forsiramo da to ima neke super nivoje, da nešto lepo bude nacrtano. I plus taj lik jedan koji je crtao je bio bog piksel grafike, znači on je crtao, ono, u 20 puta 20 piksela, na, ono, Monalizu neku nacrtao. Ovo, i onda smo znali 100% pre nego smo vidjeli temu, mi smo znali da ćemo praviti pixel art, znači to smo znali jednostavno, kad smo pričali ko šta hoće, ko šta voli, skapirali smo da ćemo raditi pixel grafik. I s obzirom da često radite u timu gde ljude te ne znate, mislim ono, znate ih iz viđenja ili možda ih uopšte ne znate, i zato je taj početni deo bitan da vi skapirate ko šta i znaju ume, a kad radi s ortacima pa kao znaš, ok, ovo radi ono, pa ima smisla. E, sad onda, ok, sad ovdje kao neki brz primjer, šta je nama bilo za te asocijacije kolateralnu štetu, ok, kao pravit ćemo neki, ono, klasičnu Street Fighter, Mortal Kombat, ok, kao imamo sad kolateralnu štetu, kao šta sad od ubacimo, ono, odmah krenemo neke smešne stvari, ono, ok, neki kao skladišta u kutijama, ono, baci u kutije đubre neko, gađaju se burićima, nemam pojma ni ja. U svakom slučaju niko nije bio nešto naložen na to. Čak i ovi ilustratori koji crtaju su bilo, ok, brate, šta crtam sa neki tamo ono ninja, nekako tom, nisu je naložili, ja ih nisam terao, ok, ne, brate, ninja ćemo napraviti. Meni je bilo sve. E, ali onda se neko je hteo otkačeno i onda je nekom palo na pamet, mislim, baš ovom liku nešto crta piksel, kao u fazonu, brate, zamisli, pošto je to bilo isto neka jesen, ono, zima, Black Friday, kao tamo se ljudi šibaju isto, ono, gledali smo te klipove, onda smo mi to gledali i onda je on bio u fazonu, okej, brate, zamisli neke penzionere, to mu je bilo cool, već je ono krenuo da nešto kao, zamisli babu neku, i onda je to on krenuo kao, zamisli dve babe koje se biju oko TV-a i mi smo svi poludili oko do jaja, zamisli, ono, pucaju oni televizori okolo, sve levo desno. I tu smo prekinuli, znači dosta brzo smo generisali, ustralo nas je da, ono, da imamo tako neku ideju koja nam je svima bila zanimljiva. I mi smo prestali, nismo sad krenuli da generišemo ne znam nije šta. A opet se ta ideja poklapala s onim što smo mi ranije rekli. Znači nema neki ogroman multiplayer, ono, samo dve babe koje se biju, mislim. Nema neki ono, haos, ali može vizualno da izgleda dobro, prodavnica, šareno je sve. I onda smo pravili... ove sa ovim babama koji se bio. I to je sve velik crt, on se ložio beskonačno, znači ono, mi smo znali da će takva igra da bude ono sa nacrtinim. Za razliku od one prve gde nismo imali nikog, nijednog ilustratora, ok, brate, Google Images i ono, Photoshop skidaš pozadinu. I tako. Tako da, nikad nije isto to generisanje ideja, ali u svakom slučaju, ljudi kad se uhodaju to ono, i da se opuste, da svaka ideja bude validna, dosta bude prirodno nekako. Ali ono sad ponavljam kao šta su bitne stvari, znači da se fokusiraš u ovo, a ne nešto smešno, ali generalno svima da je ono zanimljivo, da bude jedna ili dve mehanike i da ne ideš u neko previše komplikovanje za sada. Znači samo skiciraš i tako ponavljate te stvari dok ne izgenerišite ideje. E sad, neko već je, na primjer, na neki game jam dođe već spreman da kažem, ok, radit ćemo ono, neki platformer sa, nemam pojma, nekim šta god, ninjama, i onda kad dođe tema, oni uzmi ono nekako tu temu prilagode tome. I to je sasvim validno. Ono, ja nisam bio nikad u takvom timu, jer ja više volim ovaj neki freestyle na licu mesta, ali i to se dešava, i to je isto validno. Znači, ono, trebaš u svakom slučaju temu da prilagodiš, igru da prilagodiš toj temi koja bude.
Da, to je ovo, nemoj da pokušavate da prijete ogromnu igru, to ono, krene optimistično, pošto sam ja programer i ono, i ono, većina ekipe su programeri, ovo ljudi, ovo map editor, znači sad ćemo neke mape da pravimo, 1000 mapa, multiplayer, znači minimum ono 16 igrača na mapu, ono, haos neki, na kraju ništa ne napravimo, ono, bude neki, bude nešto ovo, imaš neki, mi smo Pathfinding smišljali sve, kao, umjesto da ono, iskoristimo sve napisano, ono, i na kraju sve prolazi kroz zidove, ovo, svaka mapa je drugačija, umjesto jednu mapu da imamo, ono, normalnu i sve hardkodovano, mi smo tu izmišljali, ovdje je bilo nešto, imaš neke robote koji idu po Marsu i kao ti možda ih programiraš, ono, kao daješ im neke funkcionalno, na kraju ništa toga nije bilo, ono, igra je radila, nešto se pomeralo na ekranu i mogu si da izgubiš, ali da pobediš nisi mogo, nije baš bilo jasno šta treba radiš. Tako da, mislim, ovo je bilo ono, pre x godina, pa tad još sam bio tako ono, mladi lud, što bi rekli, sad samo lud. Ovo, znaju ljudi da preteraju, pa onda bitno je da se to odmah na početku nekako ok, ne se kao da je sečiti ideje, ne, to je najljepi ideje kada, nego aj vidit ćemo da li to može da stigne. Kako ne poludeti do kraja te igre? Pošto to stres odešava. Ljudi ono, rage quituju tamo u subotu nelje. Ono što ja više volim je da kad smislili ste temu, ja odemo da spavamo kući i vratimo se u subotu, da mi već imamo onako kao neki podeljen posao. Da znamo šta je ta igra. Ok, to su babe koje se biju u prodavnici, ali treba da znamo šta tu imamo. Znači kako to izgleda. Ok, ovaj lik je odmah skicirao. Ono, svako može da kaže neku svoju viziju, već je onako malo konkretnije, ok, da li na tastaturi igram, da li, nemam pojma, mišem nešto pomeram, ono, u svakom slučaju imaš neki, trebalo bi da imaš neku viziju kako to stvarno treba da izgleda. Onda ja isto hoću na početku, volim da dijem odmah, šta je cilj igre? Kao, jel skupljaš neke bodove, jer ono, treba neko vreme samo da istekne, a ti da pobedio si kao, ili ne, mora postoji neki cilj igre, ono, ili samo slušaš neku priču, kao, ok, imaš neke izbore i ti gledaš narativnu priču koja se dešava. Mora da postoji taj cilj. Jel, ako kreneš mnogo freestyle, onda jedni hoće ovo, jedni ono, i na kraju nikad se to ne spoji. Jedni hoće da bude pucanje, da uništiš sve protivnike, drugi hoće da gradiš nešto i onda ništa. Onda to, kako igrač koristi mehaniku, ja isto volim to, kako ja mogu interagujem mišem, tastaturom, jer ono što isto tu volim je da ako zamješaš igru kao neku drugu igru, da ti kažeš, e, ovo je kao pa ta igra, e, kao u Super Mariju kad imaš ono skokove i lomiš cigle glavom, e, tako nešto, ili ono, e, a kao u Simsu, ono, pritisnem i ono izađe onaj oblačić sa opcijama. Ljudi znaju, ono, igraju dosta igara i onda je lakše da prenesete neku poruku tako što im kažete nešto što je slično. Ok, to koje odluke igraš donosi, rizici, to je isto, ono, to je nešto vezano sa tim ciljem, kao šta ja u igri radim. E, i onda kad mi tako to malo detaljišemo šta bi stvarno moglo to da bude u igri, onda krenemo da, ono, da delimo to kao na cjeline. Znači, zamisliš ono sad kao, nije sad kao na poslu, kao, e, ovo je task, mora se uraditi. Nego generalno, ok, ti se skoncentriš na opomeranje igrača, ja ću na kameru, on će tamo kako se skupljaju neki bonusi, pa taj sistem za bonus i tako, mogu da se podele, ono, ovaj će da crta, ok, ilustratorima kažeš, no, ok, sad prvo što hoćemo da vidimo je taj igrač, ok, ajde da nacrtamo tog igrača koji je glavni, kao bla bla. U svakom slučaju, bitno da se podele na manje cjeline, ali ako ne znate šta ćete da radite tokom celog vikenda, ono, to bude ono baš haos, ono, ne kapirate, ne možete da skapirate da li ste ono, da ćete stići sve da ubacite ili ne, šta to znači sve, isto, ono, ovako je lakše nekako bar generalne stvari, a poslije ćemo mi da ubacimo dodatno svašta nešto. E, ono što ja volim to, kako to zapisujem, bukvalno na papiru, samo nekom A4, ono, krenemo da ono nalupamo ko šta radi, zato što stekne ta slika, koliko je to stvarno posla. Jer ovako ljudi kao kad krenu, e, možemo ovo, on, i kad staviš to na papir, neko, jebote, pa sat vremena da mi za svaku stvar treba, ono, ne mogu da stignem, a treba će mi više. E, i onda krenemo malo da prioritizujem, stavimo stvari koje moraju da se urede. Znači, ako pravimo platformer, mi moramo da imamo lika koji skače i neke prepreke. Znači, ono, platformer nema smisla bez toga. Ako pravimo neku pucačinu, normalno je da možeš da pogodiš protivnika. Mora to nešto da postoji. E sad, ako ono, pravimo pucačinu, a imaš neku third person i first person kameru, kao, ok, brate, ono, to možda treba da bude, ali ne mora odmah. Znači, dovoljno je samo jedna kamera da postoji. Onda zapišite, označite, tako kažem, stvari koje bi kao trebale bi, ali ono, neće igra da bude slomljena.
I na kraju sve te lude neke ideje koje ono, hoćemo da imamo ono, da kad ubiješ nekoga, ono, imaš onaj dance, ono, Fortnite fazu, ono, ono, hoću da, nemam pojma, imam neki leaderboard globalni da vide svi ljudi, ono, to sve na kraju napišeš, što bi mogli da uradimo, ako imamo vremena, a najčešće nema vremena. Tako da, ono, to dosta zna i ljudima koji nisu toliko, ono, ne rade nekim programerskim projektima, znači mogu da vidu, ujebate, ovdje stvarno ima puno posla, kao, ne znam da sve stižemo. Tako da kad to mi podelimo, mi onda krenemo da radimo. I ono, uglavnom, fokusiramo se na te jedne ili dve mehanike što smo tu smislili i samo to radimo. Znači, nikakva grafika, nikakvo buđenje sa ne znam nijakakvih modela, samo da se nešto pomera po ekranu. Meni je to bitno. Znači, da u subotu, tokom dana, vidim nešto na ekranu, to se pomera, ti možda izgubiš, pobediš, nešto, nemam pojma. I to je to. E sad, ovi ilustratori, modelari, kogoda radi ono kreativno, kompozitori ako komponuju ili neko, kogoda ima tu timu, oni uglavnom to rade nešto, pa povremeno ubacimo tu ako stignemo, ako ne. Ovo, delimično, znači oni i dalje rade onako neko nezavisno od ovog ovamo dela. E, na pola puta tu popodne kad se završi, ono, ja volim da imam nešto igrivo. Znači, makar bilo to samo pomeranje i ono, ništa ne mogu da uredim s ovim kockicama, niti da ih po, ono, pojedem, ni da gurnem, ništa, samo se pomeram tu, jasna mi je kamera, lupam. Imate nešto što neko može da igra i da proba i da vidi kao, ok, zanimljivo je kao, ili ne sviđa mi se ovo. Tu već ovi artisti imaju nešto završeno, prije onda to ubacite. Mi smo ovdje imali kao neki, taj font je neko izabrako, edo ja hoću neki svemirski font, ono, kao... teksturu u neko našo meseca pa smo to ubacili i tako nešto. U svakom slučaju to služi da malo naložite tim tu subotu, ali bitno je da bude igrivo, na ono, da već osjećate tu da liči na igru. To je ono što sam pričao, znači mora da ima neki izazov da korisnik nešto bira, da ima neku odluku zarad nekog cilja. Sad ovako malo to zvuči sve teoretski, nije da mi imamo kao to do listu i ovo morate ovo da uradite, nego više meni ovako kad analiziram kad su nam bili, kao da kažem, uspešniji igre na Game Jamu, mi smo stvarno imali ove neke stvari već tad. Ono, trudili smo se da ih držimo kao u kontroli. Nikad neće biti sve ono 100% savršeno. Subota večer, tu je kidanje. Ono, nekima se spava, nisu spavali ceo petak subotu, neko ono, ima neke obaveze u svakom slučaju. To je i dalje bitno da imate igrivu igru, nešto što može se pomere ekranu, možete da pomere tog igrača, da skupite neke bodove, nešto, fokus na igrivim mehanikama. Ono što ljudi isto tu krenu, ej, cool, ovo mi liči da radi, ej, sad da pravimo editor mapi u multiplayer, ne, još uvijek ne, znači to tek u nedelju. Ako ste sve završili, onda možete malo da dodate neke kompleksne stvari, ono, malo nabuđite to da kao duže može da se igra, da ono, ima malo više smisla, možda neke više priče, ono, da bude neki kao, neko kad vidi tu igru kaže, wow, znaš, kao, nisam očekivao ovo. To dosta se na tim game jamovima, pošto vi ne možete napraviti igru koja se igra 2 sata i kao vrh, nego napravite nešto, može se igra 5 minuta, ono, minut, i onda ljudi ubace taj neki twist na mehanici kao, ono, neočekivano nešto i onda to ljudima bude zanimljivo. Tako da se to dosta radi. Ono što tu već krene, da se ubacuju stvari za samu igru od ovih vizuelnih, jer ako vi do posljednjeg trenutka crtate neke teksture, to nikad neće da uđe u igru. Mora malo ranije da se pripremi, da to mi vidimo kako radi, da sve ubacimo. Ali u svakom slučaju, ono što mi je najveći kao tu neki savjet, ako neko nema šta da radi ili ne zna šta, ili umoran od ovih stvari koje vamo, nek uzme i nek ubacuje zvukove i muziku. Ako nemate već nekog ko komponuje ili kao loži se na muziku, jer to uvijek bude ono ekstra kao ekstra effort. Ljudima se svidi, kao, wow, ima muzika neka i plus, muzika služi nekako dosta je korisna na tim malim igrama koje to ne mogu da se igraju 2 sata, da vi prenesete neku emotion, neku emociju u igri, kao tenzija neka sad treba da bude, jer ono vesela igra, svi skakuću. U svakom slučaju služi tako nešto i dosta je ono lako ubaciti neku muziku. Nije sad to neka dinamička muzika, sad ćemo mi da pravimo kao Assassin's Creed nešto. Ne, samo ono, play background sound. I to sam primetio isto da, znači, igre koje sam radio, a nismo ubacili muziku, ovo nekako, ne, a kad ubaciš muziku, kao vrh, kao, čuje se nešto, kao igra mi govori kako treba se osjećam. I u nedelju, uglavnom, to je finaliziranje. Znači, ljudi isto tad krenu, ono, aj ćemo ovo, ne, kao, daj da završimo sve kako treba, da bude finalna grafika, sve što su ovi umetnici radili.
E, ako smo to dodali, onda možemo i malo kao, ja to zovem taj juiciness, kako su li to zovu game developer, ubacite neke male efekte, znači neke animacije, ono, kad baciš ovu kartu, ono, da ona ono lepo poleti, da nije samo kao teleportuje se tamo, da ima tako neke stvari, particle efekte. Generalno, Unity, koji ja koristim, Caprem i Unreal, pa i drugi engine, imaju sigurno svoje asset store-ove, da možda nađete već gotove stvari koje malo ono modifikujete tu, nahakujete ih da radi i ubacite ih, ono, da kao ima nekog, da izgleda kao da je na igri, ono, malo lepše igra. Mislim, lepše. Ljudi vide to i kao, wow, kao da si, imaju osjećaj kao da se na igri radilo ono mjesec dana, a ne dva dana. E, i onda tu ja isto volim u nedjelju da ne ubacujem ništa spektakularno veliko i novo, nego samo da igram igru i da pokušamo da popravimo bugove koji blokiraju. To je ono, ne mogu da pređem igru. Happy pet. Sad ako tamo neki ono neprijatelj se zaglavi u neku tamo ugao negde, ono, koga briga, brate, mogu i dalje da pobedim ili da izgubim. Kad završimo te blokirajuće stvari, na primjer, uključiš igru i ono, ne vidiš svog igrača ili nemam pojma, odmah umreš, to treba odmah se popraviti, to je happy pet, nešto što kao potrebno da bi igra mogla da se pređe. I uglavnom to, bez novih stvari. Ljudi uglavnom krenu tad polude malo u nedelju, možemo ono, ili plus, još čak i kad igra radi, taj početni deo, ono, osnovni deo kad radi, onda je, ovo cool radi, ajde ubacimo sad ono, ogromnu posao. I uglavnom ono backfire i ništa ne radi do posljednje sekunde. Ali ono što ja kažem, bolje da imamo jedan nivo koji je hardkodovan, potpuno sve je hardkodovano, znači nema nikakve ono magije i to, ali koji radi i koji je igriv barem jedan minut, a nego da imam sad neke tamo pokvarene nivoe, ono, imam kao map editor i imam pet nivoa koji ne radi ništa. To ja volim, opet kažem, svako je nekako drugačiji, neko voli te, kažem, više da radite neke tech stvari, kao neki tech demo. Kao cool, igra je samo kao ok, igriva, ali voli da se fokusira na kao, zamisli nivo, ono, 1000 puta 1000 kilometara ideš, voziš nešto, ono, neki svemirski buggy ili nešto. Evo, tako ja ipak volim da se fokusiram na igrivosti i to što kažem uvijek, ljudi zaborave, ja kad sam bio isto na početku sa game jamovima, ja sam mislio kao ja moram napravim neku igru da ono ljudi uključe i kao igraju 3 sata bez prestanka, znači to je nemoguće. Znači dovoljno da bude zabavno čak i minut, neko uključi kao cool, haha, nasmije se malo i kao cool, pobedio sam, izgubio sam, probao još jednom i to je to. Nikad nećete napraviti, mislim nikad. Veoma retko napraviti igru koja može dugo da traje i to, mislim, nije ni poenta ugurati sa to u 48 sati. Tako ja to zovem kao dovoljno jedan minut da bude zabavno. Ono što je isto opet lično je da ja ne preporučujem da se koristi tehnologije koje nikad nisi probao ranije. Znači, to mi se više puta obilo u glavu. Znači, ok da nešto koristiš što kao nisi za ti neki ekspert, ali ok, vidio sam to negde i ono, čitao sam malo, baš sam krenuo na jednom game jamu da radim kao neku multiplayer igru sa Unity networkingom, to je kao neki njihov framework, ono, ja sam mislio, na to lagano sam, kao tutorial prođeš i ovo, to je gotovo, i ono, pola game jama sam više trošio na, da mi se uključi scena, da nešto vidim na ekranu, nego da stvarno pravim igru. I tako neke stvari, ono, za neke male tehnologije ok, probaš tu i vidiš, ali za neke ogromne koristiti engine koji nikad nisi koristio, ono, nisi ga nikad video, je malo da se zajmo. Zato isto to treba pričati, ono, kažem, sa timom, ko je šta koristio, jer ako svi kucamo sad u C++-u i dođe neko ko nikad nije kucao u C++-u, mi moramo sa rezervom da vidimo da li me C++ najbolje rešenje, da li možda on može nešto drugo da radi, ne direktno da kuca ili tako. U svakom slučaju, moj savjet, sad, neko voli da koristi game jam kao momena gdje testira, proba nešto novo i to je isto validno. Samo treba ranije da se, ono, se sa timom dogovori. To je bitno pričati sa timom. I ono što isto meni je bitno da kažem, najbolje, znači poenta game jama je zezanje, znači nema takmičenja, nema to sad, mi krijemo. Naprimjer, uvijek upoređujem u Nordeus Hackathon koji je ranije bio i kompetitivnim bio. I tu bukvalno ljudi, ono, ne vidiš drugi tim. Znači, ono, kad odete da jedete i ono, svi jedu ko hijene, ono, samo se ovako okrenu, ono, slučajno da ih čuje neko šta pričaju o svojoj igri, ono, u fazonu koga, brate, šta, sad će ti ukradu, ne, ukrešći mi ideju, moju najbolju ideju. A, i to je baš bilo onako, mislim, ima kao prednosti, mnogo si više povežeš sa timom,
vi ste kao vojska, ali ono, niti upoznaš neke druge ljude ni ništa. Tako da ja isto preporučujem da dok malo da se ohladiš dok radiš na igri, da se prošitaš okoli, probaš drugi igri. Ljudi hoće da ti pokažu i traže feedback da ono, bar neku informaciju na samu igru. I što je uopšte generalno tako ono, i zato i volim te game jamove, što ono, sve u glavom bude dobro zezni. Isto ponavljam, što je meni bilo u glavi, mislio sam da kao to je to, brate, ako ne napravimo neku savršenu upeglanu igru ili neku igru gde ono kao niko ne zna kako su mi napravili, kao toliko je brutalno kompleksna, ništa nismo napravili. Ono, i tako dešavalo, koje pravimo dobro, ne, nikad MMORPG nismo krenuli, ali ono, ajde pravimo sa, ne znam, nija strategiju i možda gradiš i da pomereš jedinicu, ono, bukvalno Age of Empires, pa te ne možeš to napraviti 48 sati, znači nije, ne znam, ko da dođe, ono, Isus. Pa nemoguće. Tako da, eto, to, kažem, kad sam ja počinjao, pokon sam pravio ovakve igre. I nije mi bilo blam. I ne treba niko da bude blam. Kao, okej, okay, napravio sam igru koju ono, samo su dugmići. Znači, ono, UI, nema ničega, ono, sad tu nekih fancy animacija, nema ni fancy, nema nikakvih animacija, u stvari, ono, igraš bukvalno papir, kamen, makaze, ali na nekoj farmi, kao, i onda ti treba da sjebeš ovu drugu farmu. Malo je drugačije promijenjena ta sistem ispod, ali general to, kao Bugs Rain. Nije ni bitno, ovo dole, isto, nikakve animacije, ništa, ali sam se skoncentrisao na nešto što je igrivo, što ima kraj i početak, imaš odluke kao da ću ovo, da ću ono, imaš ne ono, da kažem, lične igre. A onda te kasnije možemo da napravimo nešto, smo na prošlom Global Game Jamu pravili ova velika slika dole, gde ono, ima animacija, vidite kako to, sad kad se pojave, ovdje, kako te animacije iskoče, to ono, fade out, fade in, svašta nešto, ali, to sa noškitom, radio, ali šta je fora, ljudi isto često zaborave da ovo nismo mi došli kao to smo u petak urade, nego smo krenuli sa onim sranjem gore. Znači, ono, pomeraju se i da smo se mi zablokirali negde, mi bi onakvu igru objavili, ono i dalje igra bila, vi se nešto jurite tu, pokušavate, nije bilo ni skupljanja ovoga. Pa smo onda krenuli skupljanje, ali tu je bilo ono ništa, samo možeš da kao vidiš ove, vidiš šta je nacrtano, ovdje već bila neka interakcija, to je ono što kažemo onaj treći deo, da bude igrivo i na kraju smo ono, pošto imali smo sreću da eto, nigdje se nismo zablokirali, usralo nas je jednom u 10, da ono, da možemo da ubacujemo i boju i ove neke te animacije, ali te animacije smo tek na kraju dole, nismo mi tamo krenuli, ej, kao bilo bi do jaja da ovi krenu odmah da pričaju i da bacaju. Ali to nekako krene sa vremenom i u svakom slučaju treba, mora da se krene i ono, sa ovim, da bi došlo do ovog. On, to ne znači da svaka igra će biti, ne znam, nijakoliko brutalna. I tako, to je to. Hteo bih da vas pozovem da, ono, da dođete na Global Game Jam, koliko god imate vremena, da pozovete nekoga i tako, napravimo nešto da se zezamo. To je to. Eto.